I veliki pozdrav ljudi, ovo je Predator Zone, čisti velike bizone, tako da znate. Da mi ga došli, bolje mi ga nas, ljude, moji danas igramo Rezi Divle 4, znači četvorka mi je nekako ono, baš za igranje, ono, svih ostalih dijelova, ono, među najboljim, 1, 2, 3, 4, 5, donekle, 6, 7, već bez veze, ono, onda onaj HD remaster, 0, onaj, nije mi čemu, ali opet nisu loši, tako da ono, ali mi je četvorka i trojka nekako najbolja, tako da ono, idemo da rokamo, prije svega, veliki pozdrav za Dr. X-a, Dragon Crazy, Time Traveler, Jokač Jokse, Sina Network. Podržajte kanale, bit će ti kanali u deskripciji. Tako da, podržite i sve. They're my family. I love you all. Idemo dalje. Alright. E sad ja moram pobjeći od onoga kamena. Koji se kotrlja, joj to najviše mrzim, ali ako uspijem, ako ne uspijem. Uvijek mi ili u trojku zamijenim ili nešto drugo, ali ne znam. Sad ćemo da vidimo. Au, kure sam, a nisam još stigao do otle, aha. Pa šta sam ja onda lodirao koji je moj kurec? A još bolje onda. Eto, man ću ovo ovdje porokati. Odi. Čekaj, nima što imamo od oružja. Aha, imamo ovo. Hajde ba, dođi. Gdje ste sad sakrili, papci? Hajmo papčine. Ja, hajde, čekam ja vas, papci, jedne glave. A šta ti hoćeš majketi? Mršu pizdu materinu. E sad ide pokolj. Masakar motornom pilom. To jeste, kaže, masakar Thompsonom. Hajde, Bona, pa čekam i tebe. Hajde, baba. Dođi, babetina. Da se obračunamo, ja i ti. Aha. Jebo sa vam kevo. Kurčina, sine. Prc. Jo, ali mi je sad najgore sa njim kamenom. Ove sve ostale misije, onaj, ono, mogu se preći, ali onaj kamen, kakav vidim. Uvijek možete pritiskati puno puta i onda nekako, ono, ali je bi ga više, koliko pritišćem, ko da drkam kurac, jebote, više mi ruka mi utrne, jebote, živote. Še, preskoči ovo. Hajde, seljačiću, dođi, seljo, beljo. Znači kad prvo ćemo uklonit ovo ovdje. Tako, aj čao. A dobro, on to opet privuku pa se popnu gore. Čabe njima. Stan, ja idem ovdje. Kako se brzo dođe do ovoga kamena, jebomo ja mater. Idemo sad. Kamen, jeboti kamen mamu. Joj. A ja sam kontao prije, ako stavim pištolj da ću brže trčati, ali džabe, nema to neke veze. Trojka, jel. Trkaj ga, jebomo, ja mater u pičku. Sprint. O, mamu mu jebem. Ma nema šanse, ne moraš ti ovo obolan. Čoveče. Ma nema boga, brati. Jedino da neki umjetni prs napravim, brate, pa ono prisajem doma. U minuti 100 obrtaja uradi, jebote, grob. Nema šanse, bo. Ili da pritišem normalno, ali onda će me ubit. Evo, pritiskat ćemo ovako normalno, ali će stići kamen prije mene. Gledaj sam. Eto, jesam vam rekao, čabe, jebola, neće, jebom mu ja mater. Ne. Are you sure you want to quit the game? Yes. Ja sam jako siguran da želim da quitujem jer mi se ne da ovo sranje
prelazit, tako da ćemo nešto drugo, šta imamo ovdje, clear nešto, hajde uzet ćemo final chapter pa ćemo to riješiti. Oj, majko moja. Čak imaju oni mercenaries, ja mislim, ovdje, mogu se i oni onaj prelazit. Kog sam ja vidio. Samo malo, ne to, use. Tako da njoj dopuni zdravlje, ja ovdje ga onako imam doma. Eto, ajmo sad. Sad idemo na glavni boss da ga sredim. Ma što ćemo se mući džabe kad imamo onaj bacač, ali tako? Pa da. Znači, potpuno dobro je bala, hajde. Mrš u pičku, mater. Gledaj sam, opa, climb, ljuj, izbodi to, tu, yeah bitches, jebi mu kev. Šta će sad, ajde još jednu. Ok, climb. Ljulj! Kako dobro, kakav mu zabode nož. Ništa, morat ću save skinti. Na kojem je zaobiđen onaj kamen. Onaj kamen stvarno ne mogu riješiti. Pa ću onda snimiti još jedan klip. Onaj... To ima skin, ja mislim, na internetu, onaj, bypass. Ne treba mi crvene, imam ja u svoju staru. Samo ću ga raketirati još jednom. Skoči mamu mu, jebe mu pičku. Gdje! Zbodi smrada. Jebo materova još živ. A od čega si jebem ti familiju? Brate, ovo je fenomen. Šta je ovoliko krakata, majko moje. I sad, kako ovaj može biti glavni boss, nije mi jasno. Kad ona ima onaj prvi, kad mu uzme šoko, on još gori od ovog. Kako, ili onaj golem, onaj veliki, onaj div. Kako ovaj može biti najjači? Nema šansi. Ali eto, ovo svedeno, ko ba ja ga ostali. Kao on najjači, a jesi moj kurac najjači. Šta sam ja sam? Aaaa, brate, idi u pičku materinu. Više je krepa, jebote. I to je to ljudi što se tiče ovog klipa, ja sam nas uživali, koliko se ljudi, basta like, share, subscribe, i mi se vidimo u idućem klipu, ta ljudi, veliki pozdrav.